Nokia je neosporno naš najpopularniji kompjuter i verovatno mnogi od njegovih vlasnika bi želeli da nešto poprave ili dorade. Šta nam predlaže njen konstruktor Voja Antonić? To je bila 83. godina i bio sam na moru negde u Crnoj Gori. Bilo mi je dosadno, meni je uvek dosadno na tim letovanjima. Ja sam dohvatio nekakvu svesku, olovku i počeo sam da pravim skice da vidim kako bi najjednostavnije mogao da se napravi računar. Napravio sam nekakvu skicu, jedva čekao naravno da se završi letovanje, da dođem kući da počnem zaista da pravim, i to je proradilo već za nekoliko dana. I neki ljudi su počeli da mi govore, ja kao šta tvoja galaksija, kao vidi kakav ja računar imam, a mislim tvoja galaksija je ništa, mislim. Ali znate, jedno je imati, a drugo je osmisliti nešto i napraviti. To nikome nisam uspeo da objasnim. Kasnije su mi se javili iz muzeja tehnike, hteli su da izlože taj računar. I ja sam, slučajno sam se setio da u podrumu imam još jedan koji greškom nisam bacio, očistio sam ga, doterao lepo i dao im, i oni to sad imaju u stalnoj postavci, mislim, to je sada izloženo u tom muzeju, što je za mene velika čast, tako. Na neki način je bio zabranjen uvoz računara. Nigde nije pisalo da je uvoz računara zabranjen, ali je bio zabranjen uvoz svih stvari koje su skuplje od 500 dolara. Ništa što je skuplje od 500 dolara niste mogli da uvezete. Sećam se čak izjave jednog političara iz tog vremena da nama zapravo nisu potrebni programeri, jer čuje da će Amerikanci napraviti kompjuter koji se sam programira, znači programeri nam ne trebaju. Mislim, ajde, da je pametan, verovatno ne bi bio političar, postavljam. Naravno da smo švercovali te računare, mislim, kako bismo drugčije napredovali. Uvek morate da budete na ivici kriminala da biste se borili protiv nečije gluposti, i tako je bilo i ovoga puta. Imao sam nekoliko prototipova koje sam morao da pravim, to smo fotografisali ceo postupak, u časopisu su izlazile slike. Akcija je krenula i ja sam bio iznenađen kako to lepo. Ja se sećam i kad smo razgovarali u redakciji, kad smo završili sve to, bili smo Dejan Ristanović, Jova Regasek kao urednik tog specijalnog izdanja, i ja. Jova je pitao, šta mislite, koliko ljudi će napraviti taj računar? Ajde, kao možda će 50 ljudi napraviti. Možda 100, Dejan rekao, kao, ma kakvi, kao. Ne znam da li je rekao 100, 200. Jova Regasek je rekao, ma kakvi, kao, napravit će bar 500 ljudi. O, kao, pa neće 500. Posle nekoliko meseci mi smo dobili 8000 pisama od ljudi koji su napravili taj računar. To je bilo neverovatno. I ja sam imao nekih 5-6 modela tog računara. Čak su bili raznobojni, onako lepi su bili, lepo je bilo videti ih, svi su radili, ali bilo je to negde 95. godine otprilike, kad sam ih sve dohvatio i bacio u đubre. Puno pisama imam, ne znam im ni broj, zapravo od ljudi koji mi se javljaju i koji mi se zahvaljuju što sam im promenio život na neki način, koji su sada zadovoljni. E sad, zašto su oni morali da se razbeže po inostranstvu, to je drugo pitanje, to morate nekog drugog da pitate. I eto, mislim, galaksija živi sad neki svoj novi život.